U potrazi za ljubavi ekipa provodađija se uvek nađe na pravom mestu. Ali danas, verovali ili ne, imamo neverovatnog kandidata koji je poželao konačno da se oženi i smiri. O kome je reč saznaćete za nekoliko trenutaka, ali imam jednu malu informaciju da je on zapravo napisao Deda Mrazu pismo u kome želi da se oženi. A da biste saznali o kome se radi, morate da krenete za mnom. Ja sam Andrija Rojdanić, rođen u najlepšem selu koje se zove Visoka, kod Arilja. Na 37. kilometru, pored najlepše i najčistije reke na kugli zemaljskoj. Šta mislite koja je to reka? Reka Rzav, opština Arilje. Moji krompiraši, kupine, maline. Ti si moja šljiva ranka, ti si moja frula tanka i nas dvoje moja draga, ponikli smo iz opanka. Kakvu ženu tražim? Tražim da je lepa, zgodna, pametna, da neće da me vara, da me voli do kraja života, da mi u novčanik slučajno ne pipne kao u visoki napon. Šta da kažem još na ono? I naravno, koja hoće da radi. Odmah gumane čizme i u štalu, u svinjac. Da rani, stoko. Nema ljeba bez motike. A šta misle, kad idemo kod Ere, sad ću da se udam za Eru. Znaš, on ima motel, ima... Bogat je, znaš, zaradio u karijeri, u životu. Pa mislije, dođe sad da mi to rasklinka. E, malo mac, nema. Može od mene da dobije. Što bi rekla moja koleginica Biljana Jevtić. Evo ti srce na dlanu. Može dobije srce, može dobije dobru ljubav. I naravno da izađemo negde malo, da prođemo, da obiđemo, da proputujemo. Ali kad je u pitanju keš, to nema šanse. Jer pare kvare žene. Čim ima pare žena, ona poludi. Ajde frizer, ajmo na nokte, ajmo pedikir, manikir, otko znam šta im sve treba, pa onda ajde svratimo do nekog butika i tako. Tako da, znaš ono, njih 30 nek radi, ta jedna sve može da nakazi. Prema tome, sve može da dobije, ali pare nikako. Da je starija, pa treba sad... Čekaj da uključim kalkulator i da saberem moje i njene godine. 145 godina, nas dvoje. Šta će meni to? Ne treba neko, naš ono, napucano mesto tu, 35, eventualno 40, ali već, naš ono, mnogo je to. Meni takva treba žena. Ja u godinama, još i ona bude u godinama. Pa ko će koga da onda da vodi u ambulantu u stepoje? Ne, dolazi uopće. Samo neko mlado ripča. Pazi, ja sam celog života što sam voleo, ja sam voleo i danas danje volim piletinu, daj me dobar batak, pa onda krilce, pa tako, znaš, piletina je piletina, da se razumem. I onda rekao, ajde da napišem jedno pismance Deda Mrazu. I da kažem, Deda Mraze, ja bi se priženio tu oko Božića, po Božiću, do Srpske pravoslavne nove godine. I on mi je odgovorio, Ero, nema šta da brineš, sve ću da učinim za tebe. Pa ja i Andrija se znamo, već dugo godina sarađujemo, u dobrim odnosima, on je dobar domaćin, pošteno plaća čovjek, šta, njegov sin. Već isto i on, radimo već to, već par godina i više veselja ta što ima zakazano i donosim robu. I oni su ljudi okej po meni, sve korektni, šta drugo, nema šta, sve najbolje o njima mogu da kažem, znači nemam nikako... To što kažu o njemu da je švaleraš, verovatno jeste, vidio sam tu dosta devojaka, žena lepih koje dolaze kod njega tu u motel i
Eru znam preko 50 godina. Dobar je čovjek, još bolji domaćin. Era kao pevač je odličan. Išao sam pre ove korone, sam išao sa njim po vašarima celo leto. Svud po ovim našim gradovima ovde. Njegov šator je uvek bio pun. Ljudi su odlični, žene isto ga vole. Napadaju ga, traže autograme. O, vidi ko je meni dosao, pa gde si? Gde si, Ero? Evo me, dobro došla. Bolje te našla. Slušaj, ajde da porazgovaramo malo. Ovde sedi, ovde. Ovde sedi. To je moje mesto. Da, na moje mesto. Vidiš kako sam... I zagreo si ga. Pa da, naravno. Ko ne bi zagreo tamo to tvoje haljinče, samo lepeša. I leti i zimi lepeša. Da, i leti i zemi. Nego slušaj. Poslao me lično Deda Mraz. Kaže da si pisao neka pisma. Ne znam o čemu se radi. Šta, poverio ti se Deda Mraz? Eto koliko je on siguran. Ja sam mu napisao pismo. Kaže, Deda Mraze, daj molim te vidi, ja bi se sad ovde za Božić, za Badnje veče, za Božić, za Srpsku novu godinu, ne oženio, nego priženio. Daj vidi nešto učini za mene, molim te. Znaš ovo? Čovek, sam, treba meni tu pomoći malo. Aj, ali znaš šta je napisao napomena? Era se uozbiljio. To je napisao. A znaš šta je on meni odgovorio na pismo? On je meni odgovorio na pismo, kaže, nema nikakvih problema, ja ću ti pomoći, ali samo da mi kažeš u koga si se zaljubio. U koga si se zaljubio? Ja nešto razmišljam. I ti i Deda Mrazevi znaju da budu lažovčine teške. Možda me ispali. Rekao, pa nema nikakvih problema, javit ću ti. A on kaže meni, a kad ćeš da mi javiš? Malo sutra. E, pa zato ti je mene poslao. Tebe je poslao? Da, i onda ne možeš da biraš u koga si se zaljubio, nego u koga ti ja dovedem. A znaš kako sam ti žensko dovela? Znaš kakva je? Ne znaš da li je lepša, da li je zgodnija, divna osoba. E sad... Na tebi je, da li ćeš da je zadržiš ili nećeš, hoćemo da je vratimo. Šta li si me, da ne me dovedeš neki krš, ljubim te, da pokvarimo prijateljstvo do kraja života. Ne, ne. To mora bude to priba, napucana, doterana. Dobro, a šta ćeš ti njoj da pružiš? Šta ću da je pružim? Ja sam joj običala će biti gospodarica svega ovoga. Molim. Gospodarica? Pa da. Ja ceo život radim, a ona da dođe i onda bude gospodarica. Prvo ću ja nju da parkiram u gumene čizme i u svinjac. A ne, a ja sam joj obećala da neće ni da kuva, da ćeš to sve ti da radiš. Da ću sve ja da radim. Pa da. Pa to je onaj sistem, ali volim ovaj režim, plata ide, ja ležim. Pa da, nemoj da mi dovodiš tako. Meni takva ne treba. Ja takvih imam da ogradim celu Ibarsku magistralu od Beograda do mora. Ali ne viš kako izgleda, pa veruj mi. A šta misliš, da padnem na njen izgled? Da li je to moguće? Kako bi ti rekao, baš je dobra riba. Baš je dobra riba? Da. Je napucana? Čuj. Noktići? Sve. Garderoba? Ubija. Minići? Pršti. Čarape? Sve. Seksi veš? E, ja to nisam proverala. E, to ću ja da proverim. To ćeš ti. E, to ću ja da proverim. Ako nosi one babinske gaće, one, to. Ne dolazi pa da je kraljica. Znaš, ja volim tu čipku, onaj tanke kačice, znaš ono, kad se zavuče malo u zadnicu. Ero, Deda Mrazu si napisao da si se uozbiljio. Pa ja tebi ozbiljno pričam, čoveče. Ja tebi ozbiljno pričam da mi ne uvališ nekog akrepa ovde, šta da radim, da se ubije. Ma ne, a ti moraš da budeš domaćin, ja nju tebi sad kad dovedem. Ti ćeš morati da budeš domaćin, da je pohvališ, da iskuvaš neku kaficu, da se ona osjeti kao kraljica. Znači, prvo da je... Ne možeš to, čipkica ova, mora da bude kraljica. Prvo da je, znači, da je navučem, da je ugostim, da sam ljubav... Navučeš je na tanak led. Na tanak led. Da. Pa posle u svinjac. E pa to vidi ti dalje šta ćeš. Ja sam ti dovela žensku. Pa ako je tako, ajde da ti poverujem. Nemoj da onaj hoštapler od Deda Mraza da je izlago neke stvari da me navuče na tanak led. Nego, znaš šta hoću da mi samo kažeš? Šta?
Kako je nekad bilo kad si tražio ženu, da nisi mogao mene da zoveš da ti pomognem, nisi mogao ni Deda Mraza da zoveš. Kako si ti tražio pre žene? Hoću da se oženim. Jel ideš, tražeš iz domaćinske kuće neku ili kako je to izgledalo da pre? Uvek je bilo... A kako je sad? Evo sad mene pozoveš pa ti ja pomognem. A da, ranije je bilo... ranije je bilo naš familija. Kad kaže, jao, i kaže ona... I Zarnaj... Bitno da je iz dobre kuće. Da. Ja, ona, a zašto? Ona iz Arnajeva, dobar joj otac, dobra joj majka, cela familija, svi su čestiti i pošteni. Uh-huh. I ona je dobra čerka iz domaćinske kuće. A ja kažem, pa, takva meni treba. Znaš, ali je sad, kad ta seljanka iz opanaka uleti na štiklu od 10-12, ona poludi. A koliko je bitno da bude iz dobre kuće? Pa, bitno je da je iz domaćinske kuće. Mm-hmm. Bitno je da je iz domaćinske kuće. A ti je bitno da zna da kuva, da pere? Šta ti očekuješ od nje? Pa slušaj. Osim da nosi veš, šta pa, još očekuješ? Prvo očekujem dobar seks. Da me razvališ činim seksa. Da budem miran nedelju dana, da ne mislim na seks. Da budem podmiren. To pod prvo. Pa onda da mi skuva pasulj, pa da vidim kako će ona to da zaprži. Da li će da nasecka luka, pa koliko aleve paprike, pa da li će malo da stavi bibera, znaš, i tako sve stvari. Ali, ovo je prvo najbitnije. Gde nema seksa, nema ni ljubavi, nema ni pasulja, nema ni krompira, nema ni... A to što je iz dobre kuće? To što je lepo vaspitano, što dobro izgleda? Pa to je ekstra, to je plus. Mm-hmm. To je plus. Što je iz dobre kuće? Naravno. Ali bojim se da ona kod mene... od dobrog života ne poludi. Imam neki mangupa koji hoće da mi se osvete. Nemoj da mi noću lome taramu. Kako si sa komšilukom? To me zanima. Pa dobar sam. Pa i nema nekog komšiluka. Imam tu ove moje blagoveće. To su sve familijarni ljudi, dobri ljudi, domaćini. Njih to ne interesuje. To onda gore. Nego gore malo mi je, znaš, ono... prema Velikom Borku, prema Arnaju, prema Sokolovi, iz tih okolnih sela, preko Beljanice, znaš, ima tih seljačkih švalera koji se privuku, kad čim namirišu dobru ribu negde, oni odmah napadaju kao ludi. Ja samo da ti kažem, jedan tvoj prijatelj je rekao da mu nisi ispunio obećanje da si im uzeo pare za nešto, a da nisi to odradio. A to je ja. Istina. Ja nikom... sve u životu što su mi ljudi dali pare na muziku i to, ja sam to krvo. A, nije ovo krvo. Na muziku? Šta je? Nešto si ti njemu trebao da uradiš. Šta, ja trebao sam da mu uradim, šta je, ko je mogu? Tu iz tvoj kraja. Joj, iz mog kraja. Hm? Joj, to je onaj hoštapler, onaj iz Šiljakovca, Raja. Pa hoštapler, švabski penzioner. Švabski, ja, onaj, glavati, ima finu frizuru, osedeo, a nije baš kao ja, ali taj je prevario pola Nemačke. A to znači da ćeš onda i ovu gospođu da središ tako? Neću. Da je zavedeš pa da je ostaviš? Neću da je ostavim, ali mora da se pokaže. Kod mene nema. Kod mene omudine nema. Mm-hmm. Evo, vidiš, zovu me. Halo, imam provodađiju tu u kući. Ženim se, bre, čeče. Čujemo se, a ćao. Prijatelji neki moji. Spustio ti odmah slušalice kad je čuo da se ženiš. Odmah prekide. Tako da, znaš, sve zavisi od nje kako će ona da prođe u životu sa mnom. Ali... Znaš šta, mislim da je pravi trenutak da ja tebi nju dovedem. Joj, da čekaj. Mi vidimo kako će ona da se snađe ovdje kod tebe. Ali ti znaš kako to ide? Kako ide? Moraš nešto da je pripremiš, da je ponudiš kaficu, čajić, nešto prvo, da je ugostiš, udomiš. Čekaj da popijem prvo tabletu za smirenje, pa mi je dovedi, nemoj mi sad voditi, molim te ko Bog. Pa tražio si, šta je sad? Pa tražio sam, čekaj malo, s neba pa u rebra. Jero, pa ti nikad barem nisi bio tremano, šta je sad? Pa ne, otkud znam, vidiš kako je došlo neko loše vreme. A da ti kažem, kad je budeš video, stvarno će ti trebati tableta za smirenje. Jer tako? Ma dovedi je pa kod pukulnik crkva. Ja idem da ti je dovedem. Idi je dovedi. A ti vidiš šta ćeš njoj da spremiš, da je poslužiš sa nečim lepim. Poslužit ću je, ja nemam problema. Ja sam ovdje bere gazda čovjek, šta ti?
E, gazda, spremi nešto, ja ti dovodim sada. Važi, nemam problema. Pozvaš devojku. Okej. Devojku. Devojku? Devojku. Jel nevina? Ne znam ja. A idi je pitaj pa dođi. To ćeš ti. A? Ja ću. Važi. Kako da je pitam? Ej, još ti... Samo budi kulturan. Nemoj to. Ne. Budi kulturan. Pa kulturan ću biti, da. Kulturno je pitaj, sve što te zanima. Važi. Ali prvo da je lepo udomiš. Hoću. E, tako. Ja sam Mara Marković iz Lazarevca i pevam. Živim u Lazarevcu, nemam ozbiljnu vezu, zainteresovana sam da upoznam nekog ovako karakternog čoveka koji je ono, stvorio nešto od svog života, koji je približno mojih godina i koji nije neki smarač, neko baš duhovit, koji će uvek da mi ulepša dan. Jer ja ne volim mnogo smarače, ne volim ko mi komanduje u životu, jer dovoljno sam postigla da ne trebam nikoga da slušam više, a sad bi sad ovako neku ovako divnu osobu koja zna šta hoće u životu i koja će me podržati u svemu i u mom poslu koji ja i dalje pevam, znači bez obzira već imam neke godine, znači i tako da bi tako bi mi osoba odgovarala. Pa bitno mi je da dobro izgleda, jer mene ne interesuje neki sad, ja imam 50 kila i sad neki 150 sigurno mi ne odgovara. I neka ne, volim kad ljudi se bave sportom, kad daju na sebe i daju do sebe ovako, da su fizički još održani, bez obzira da li ima 60 godina ili 50 godina, sigurno da je zapušten čovjek i da je modern, modernog shvatanja uopšte u svemu. Tako da, tako mi je osoba odgovarala normalno i da nije negde daleko, da ja sad idem negde, ne znam, sad ako ima neki inostrani, pa dobro, Bože moje, nećemo sad i to propustiti. Što se tiče prethodnih veza, ja sam imala par veza i to sve su bile duge veze, ali interesuje me neko ko je savremeniji, ne veze da li je muzičar, da li je menadžer ili političar ili šta ti ja znam tamo. Uglavnom bitno je da je svetski ja naš, znači da hoće da me shvati u svemu i ja bi isto ga podržala, znači ne bi ga, uopšte nisam ljubomorna osoba, niti dopuštam da mene neko smara da bude ljubomoran i tako to. Imala sam par veza znači, koje nisu uspele, baš zbog mog posla, što su, ne znam kako to muškarci shvataju, kao da pevačicu upoznaju, a kao da su, od nje hoće da stvare posle domaćicu, kao da se upoznali, ne znam, u crkvi ili ne znam, u apoteci, a ne u kafani. Zna se šta zahteva pevačica i kako treba se ophode prema njoj. I ja u vezi umem da trajem, mogu da budem verna uvek i bez obzira što radim takav posao i što oko mene 1000 muškaraca udvara se, ali ja ako nekoga zavolim, ako mi ta odgovara osoba, znači ja ću biti sa njim. U mom životu su bile sve ovako, te veze što sam imala, bile su uspešni ljudi. Jer takav je moj posao da ja uvek upoznavam sa neke uspešnije ljude, sigurno. Samim tim moj posao zahteva uspešne ljude koji će da mi i pomognu sutra, samim tim da mi bude i podrška u životu i da me razume u ovom poslu. Znači, ne mogu ja da upoznam osobu koja nije sve to prošla, koja nije uspešniji, koji nije biznismen, koji nije nešto što je stvorio već od života, nešto pa da razume. Običan ovako radnik sigurno koji dođe od 7 do 3 radi, on će sigurno neće da razume taj moj posao. A veze su, veze uvek imam, imala sam veze koje su bili većinom uspešne osobe i normalno dok traje ljubav, traje, nikad nikoga nismo se smarali toliko, kad ne traje mi prekinemo bolje i tako. E, Maro, da znaš, dovela sam te na jedno divno mesto, pošto mi je jedna ptičica rekla da ti treba neko
da bude uz tebe, da uživaš pored njega. I ja sam te dovela na jedno mesto, jer je ta osoba napisala pismo da da mrazu zamisli da bi da se ženi. Koja to osoba? Ovo je Erin restoran. Da, Era. Jer je napisao da da mrazu se on želi. Da mrazu, da. Erina novogodišnja želja je da se oženi i da se smiri. O, Era da se oženi i da se smiri. Da, da. Ne, to, stvarno, to je van serijska Maro, želja. Maro, vidi, bit ćeš vlasnica svega ovog. Stvarno? Znači, na tebi je. Da li uspeš ti njega da unormališ, da ga smiriš, da ga šarmiraš, malo. Vidi, natere ga nešto da ti skuva obavezno, natere ga nešto ti napravi. A ume on to, nije to njemu teško. Ali nemoj ti da dozvoliš da ti kuvaš. Ne, te ja da kuvam, pa ja samo kuvam za sebe neki put, ovako, nemam potrebe. Ume on to lepo, ali ti ćeš mi pomoći sada. Ja ću ti pomoći, naravno. Sada ćemo vidjeti kakav će on ručak nama spremiti posle ovoga. To je jako bitno. Ako je to lepo uradio, onda je to bitno. Tako da će... A sad što se tiče ovoga motela, pa dobro. Vidi, pevaš, zamisli da pevaš za sebe, pa to je idealno. Idealno. Pa nego šta će joj za novogodnu puno će da bude. Sad mi je šansa. Ništa, ajde ti polako uđi unutra, a ja ću doći kad bude zatrebalo. Maro, pa gde si Maro? Evo, mene je poslao Deda Mraz. Čula sam da imaš neke želje van serijske. Preko da ti možda uskladimo sa nekim željama. Ono je hoštapler, kakav Deda Mraz. Izvoli, sedi. Dobro je verovati u Deda Mraza. Pusti, pa nisu više ni Deda Mrazevi što su bili nekad. Da se razumem. Što da ne verujem, ako nisu dobar. Bar nam je lepši život. Pa Maro, kako si, šta radiš sveću? Jesi dobro? Dobro, uvek dobro. Evo, gledam tebe na televiziji non stop. Skidaš li se nekad sa televizije? Ljudi kažu, Ero, kad otvorimo frižider, očekujem da izletiš iz frižidera. Ima me, hvala Bogu, prisutan sam medijima. Medijima, ljudi me vole i da gledaju. Žene te još više vole. Otkud ti znaš to? Pa to je tvoj specijal ovako. Samo žene, pa posle ovako prijatelj. Pa kao ko tebe, frajeri. Ja i ti smo isti. Pa slušaj, ja nisam napisala želju Deda Mraza, nego si ti napisao. Pa jesam ja napisao našu... Čula sam, znači, hoćeš da se smiriš, hoćeš, ne znam, šta si rekao nešto, sa tangicama neku od 20 godina. Ma ne, kako to tebi? Šta će, ma to je mnogo mlado. To je mnogo mlado. Tu neku dobru mačku... Top ribu tu, 30. Od 30 do 40. E to. Da bude ono bomba. A dobro očuvana. Dobro očuvana. Pa i slušaj, ti nisi loša. Bila si u top riba ceo život. Šta ti meni u prošlom vremenu? Nema tu bila. I sad i bila i ostaću. Pazi. Čoveka zida kuću, ono iskopa temelj, pa armatura. Pa onda gore idu blokove, pa šminka i tako da je. Ti si top riba. Tako je. Znaš što sam ja ukapirala? Naša energija se nekako slaže. Misliš? Da. Ti si non stop ovako energičan, non stop na tezgama, na televiziji. Ja isto tako. Pa jesi. Ne, ja planiram negde oko 90. da se smirim. Ko, ti? Da. Au, da. Ako kažem Deda Mrazu da mi nađe nekog... Ne s tangicama, nego sa buđela. Ono, mani. Pa što stariji, nama treba samo pare posle toga. Da ima ko da nas gleda, da ima ko da... Ona pesma, pare. Da. Što bi rekao Miki Mećeva. Pare, ljude, kvare. Pare, ljude, kvare. I šta ima li još ovako, jesi dobro? Jel ti se još nakon odvaraju frajeri ko ranijih godina, majke? O, još više. Nemoj da pričam. Još više. Sad je ovo novije, modernije vreme ovako. Na ja, ovi moderni. Pa tu je radio Face, pa Instagram, pa story. Ove društvene mreže upropastile. Da. Upropastile. Ja više ne znam da li je od 20 do 60, tako. Ove ne prihvatam više za prijatelje. Do 60 može i to ako su ovako inostrani i tako. Jel tako? A inostrani, znači? Imaš ti nekog inostranog ovde? U Meljaku, ja mislim da ima kako hoćeš. Kako ima ti švapskih penzionera tu oko mene? Šiljakvac, Meljak, Barajevo, Rožanci. Ima ih dosta. Pa
Biće ovde za novu godinu, biće ovde za novu godinu, za srpsku novu godinu ću tu da budu kod mene svi. Alo, mala, dođi ovamo. Šta će da popijem? Pardon? Kapućina. Prenesi meni onu kafu i vodu, pa posle donesi. Šta si rekla? Kapućino. Kapućino? Da, pa šta će mi kafa? Kafa mi je već, a kapućino malo bliži. Ma, je li tako? Blaži i veće. Blaži malo, aha. A tako. Evo, cugar si po neku ovaj... Ne volim. Retko kad ovako, jer meni, ja volim da razmišljam zdravog mozga ovako. Malo popijem i posle ne znam šta se dešava. Kad popiješ dve čašice, rakije pobenaviš, jer to... Ne smijem da pobenavim, ja moram tačno da znam šta, kako, gde. Pa ti kako ti znaš sve svoje interese? Ti hoćeš da se ženiš, a ne daš motel, ne daš... I samo obećavaš onim ženama, one se jadne nadaju, javljaju ti se tamo milion njih i kad dođe one ništa, nema ništa. Kako nema ništa? A ljubav? Kakva ljubav? To koje su izmislili za džabe ljubav, to su izmislili samo da bi to radili za džabe. Nema ljubavi. Nema, bez para nema ljubavi. To je uvek bilo. Pa ti znaš, prvi ti. Pa zna, šta prvi ja? Prvi ti znaš da bez para nema ljubavi i ti si svaki tvoj dinar lepo uložio, tako da nema da... E pa sad, ni levo ni desno. E pa sad treba da dođe neka da mi to sve, da izvineš, razjebe. Pa daj malo, pa daj malo. Kako onoj tvoj pesmi, sve što sam stekao, razjebat će neko. Ne, potrošit će neko. Pa znaš šta, ja sam to... Pazi. To je napisano tako da sve ljude, mojih godina i mlađi od mene, sve ih pogađaju. Da se pronađu u tome. Da se pronađu u tome. E pa zato treba da daš malo i na lepše stvari, a ne samo da staviš u slamaricu i da kapa slamarica. Stisnuo si ko? Kapa slamarica, desa. Šta će? Pa vidi bre, ova korona, nema tezgi, nema para. Nesta para, nesta prijatelja, a bez para nema... Ova korona je samo dve godine, a ti 50 godina radiš, znači ti si stvorio Boga i ti možeš da daš, da lepo uživaš. Uplatiš ženi, lepo su topli krajevi, ovako ideš malo u Španiju i tako to malo. Portugalija, Italija, Španija. Tako je, brate, uplati malo. Šta si se stisko? Evo, Deda Mraz će ti doći, on će kazati, tako može da uspe, te sa tangicama, samo traže tako nešto. Tako, a? Sreća tvoja što ja nosim polu tangicu. Jao! Inače, Dubaji bi mi sad odgovarao. A? Dubaji? Da. Šta ćemo mi sad... Dobre večera, pipaj. Ero, ne pipaj. Ne samo da gledam ovaj kakav je kvalitet. Svako pipanje zna se šta sledi. Šta, to košta? Pa... Maro, nećemo sad ljubav i financije da mešamo. To je babe i žabe. To je uvek bilo zajedno. Da. Zajedno. Ljubav i financije su bile zajedne. Nikako nisu razvojene. Daj jednu da nađem koja neće financije i to koja hoće samo seks. O čemu ti pričaš? O seksu pričam. O seksu ti pričaš. Ja tebi pričam. Šta ćeš ti sad? Slušaj, sve to lepo. Evo ja slušam, hoćeš seks. Da. A šta? Jel ti to možeš to da uradiš? Ja. Da. Pa polomi bi je kao Belegiju. Stvarno? Kao Belegiju bi je polomi. Sa infarktom, šta? Šta, sa onim pilule, lilule, šta je ono što piše? Pilule, evo pilule. E to. I to ti pomaže, jeli? To me opusti malo, pa kad je dovatim, ima da je rasturim, da je pocepam kao svinja torbu. I se gledala kad svinja, kad cepa torbu. Da. Šta, da. Slušaj, razliku godinama mora debelo se plati. Ma nemoj. Da. Tako da, o seksu samo ostaje s. Ništa više. Ej. A dobro, pitaću ja moje koleginice kako su se provele. Nema šta da pitaš. Probu nikad nisam naplaćivao. Ajde, izvoli gore u sedmicu. Gore? Ajmo u sedmicu. Ja i ti. Ajmo u sedmicu. I šta ako i odemo? Ajmo u sedmicu. Nemoj da čuje ceo... Nemoj da čuje ceo... Samo da nastupim na Happy televiziji. Znači, ja imam da pričam svima kako si omanuo. I ti si... Ono, našla sam. E, sad ćeš da vidi. Desi srce moje. Otkad se nismo videli. Sjeti srce. Otkud ti čoveče?
Pa jesi znala da će ona doći? Pa kako? To je taj Deda Mraz, pa iznenađenje. Da. Imaš pa svašta još iznenađenja da živiš. Deda Mraz, kaže. Ma šta ti je šapnuo? Daro. Idi kod onog matorog vuljavog, a? Kod onoga, pa ne, to si ti rekao. Ja se ograđujem. Kako si? E, super izgledaš. Super izgledaš. 20 kila manje mi treba, dobro. Potrudit ću. E, zato treba neki devizni taman da ode tamo da vidi malo sveta. Jel tako? Da vidi taman, dobra ova da proživi prizura, lepo. Ovo si kao ona i kako se zove? Moderna. Ide nova godina. Ovi mlađi preko društvenih mreža kad me vide, oni kažu, ja, pa ove mlađe ne smeju da stave takve boje. A kad smo bili u Guči, to su svi slikali. Iz inostranstva, iz Srbije. Jer ne? Bila je glavna faca. Hit. A ima, Guča je, znaš, ono, sa svih strana sveta dolaze. Da. Veliki srpski brend. Što si atraktivniji i luđi, to je još bolje. A, o, brate. Dobro, ti si poznati kao snalažljiv, inteligentan, sposoban čovjek koji je prošao svet. Jao, nemoj da ga hvališ, molim te. Ali isto tako, sve te kvalitete ima i moja sestra. Tako je. Jesto. Pošteno. Pametna, sposobna, pošten čovjek. Zato ćemo zajedno na Happy televiziju. Poštena, vredna, radna, ambiciozna i human čovjek. Jesto. To je najbitnije. Uvek je bila. I ceo život dobra riba. Ta je tu Bajera mi, brate, neozbiljna mnogo, mislim. On hoće mlađu, lepu, zgodnu, da radi, a da za uzvrat, mislim... Ništa, ne traži ništa. Sud me dira i... Vremena ništa. A po džepu nikad. A sud me dira i... A u mani ne pipaj. Kao visoki napon, termoelektrana, veliki crljeni. A daćeš nego šta ćeš. Daću. Samo kad ti uđe neka pod kožu. A, teško, tate. I ona meni, tvoja sestra, ne veruje. Da. I ja kažem, ako ne veruješ, ja probu ne naplaćujem. Ajmo gore kod mene u 107, pa da vidiš kako će se dovedeš. Nemoj da me isprovociraš da odem stvarno i ako ne bude ništa, znam da će ceo svet čuti blamažu tvoju. Ceo svet ima da čuje. Kako si pio neke pilule, neke, ne znam, tamo ono, kakve đavole ovo rakija, šta to može? Ma nije, bre, kakva rakija, ja pijem. Alo, mala, konobari, dajte mi jedan sok od unje. Alo, Mićo, jedan kapućino još za sestru od moje drugarice. Da, ajde. Da. Marinu. Ja, ajde, da su živi zdravi. Kapućino jedan, Mićo, bli. Hepa, moja sestra hoće kapućino. Kapućino? Da. Ajde da vidim, Ero, da li ti sad znaš da to spremiš, da vidim kakav si ti to kad se hvališ samo što bi ja s tvoje sestri spremao sada. Ajde i ti sa mnom. Ma ja znam kako moja sestra kuva me kafu, mislim. Ja i ti možemo da učestvujem. Ali ti si, koji zred, bre, desa... Ma ne računaj na mene, kakav ja zred. Era nije, on je rešio kao da su ozbiljni, ali... Ajmo tvoje sestri skuvamo kapućino. Ajde da vidimo i taj kapućino, kako će to da se skuva. A ti si gazda, ajde da vidimo, bolje ti to spremi. Ja, prvo ovo nije moj teren, ti sve to znaš. Ona zna prvo kako ja kuvam i kapućino i kafu. Sad ćemo da vidimo... Ma nemoj, Boga! Sad ćemo vidimo kako ćeš da položiš ispit kod moje sestre. Ja sam položio za ugostitelja na Obrenovačkoj pijaci, na pijaci u Obrenovcu, za ugostitelja. Ona, ako položiš kod nje... A imao sam u komisiji... Deda Mraz će ti ispuniti želju. A kakav Deda Mraz? E, tako da... U komisiji sam imao tri moja prijatelja. A položio sam i staka. Ma da, tebi sve ide od... Ma da, ti prevrneš ženu 5 sati, ti ovo ti... Jok, ne prevrneš. A ne umeš jedan kapućino? Ovakav... Šta ti se to dimi, puši, šta je to? Pa puši se, sinem, to se puši. Puši se para. Ajde da vidimo šta je to, da vidimo da umeš to. Pa da vidim da napravi... Ajde napravi ti sestri kapućino. Ne, ja neću u tvoj posao se mešam uopšte. Pa ti mi sve... Ono na dlanu. Ne treba ništa. Nisi takva ranije bila, ženo, šta je te? Ja znam na mom teren, dođi kod mene kući, ja ću da ti skuvam i kapućino i da spremim ručak, sve to. Ovdje došli, nema ručak, gde je ručak? Šta ručak? Ajde vidimo i to, kakav si ti domaćin? Kakav si ti domaćin ako nisi dočekao ovdje ekipu sa ovdje nekim kilo roštilja ili ne znam, nešto gulaš neki? Ne, da preterujem, da ti kažem, da ti pokvarim takvu dobru liniju sa pečenjem i roštiljom. Ne, ja tamo sam se čuvala za ovaj tvoj motel. Mogu da ti skuvam neku domaću supicu, malo lešo i tako dalje. Nemoj da preteruješ sa nekom kvar. Može, pa posle pečenje može, da malo zamezimo, znaš, ne može samo supica. Uvek si volela dobro me. Slušaj, nisam doručkovala, nisam ručala, taman sam se spremala za tebe. Uvek si volala dobro meso, da.
Jel? A, da. A ti ne voliš dobro jeli? Ti voliš samo sa tangicama, jeli? Ja to. Zlatiborsko, Zlatiborsko. Ja, od ozgo. Visočko, Visočko. E, to, zdravo, Visočko. Zdravo. Da li on, a da, kapućino će, da? Kapućino i stavi ja. tog zdravog kozijeg mlijeka, ono. Da. Jutro sam pomuzao koze, mogu ti reći. To. Ojavili mi se 10 koza. E, viš kakav je domaćin, nema 10 tu. Koza. Pa koje žene ne bi tebe tako koza, pa... Domaćin samo, na sve strane. Znaš koja ne bi htjela mene, koja nema mozga. Da. Koja nema mozga. Znači, uspešan na svim poljima. Ja. Dokle ću Eru da hvalim, Bože, još ako se uvali neka dobra... Jao. Propade meni biznis na Happy televiziji. Ti ne možeš da propade. Pazi, ti si rođena žena pod Srećnom zvezdom. Yes. Ti ne možeš da propadneš. Yes. Pre može da propadne yes. Evropa. Sposobna sam za sve. Tako za da, sve. Znači, Ero, znači idemo biznis Nemačka i Happy televizija. Da. Idemo menadžer nekog dobrog da se unovčimo kako treba. Jes, tako je. I šta bi sad? Čekaj malo da nadođe. A to treba da nadođe. Treba da nadođe. A vidiš, mora malo prvo da se napravi pjena, vidiš. Pa to je to. Vidiš? To? E sad idemo. Oprčić se. Jao, pa ti voliš vruće, kako sad? Pa vruće, pa vrelo, sine, vrelo. Ček malo, da li da je stavim više? Sad mu ga stavim. To. Ne, neka lizni ga ti. Ti bi pred pomuzla jarca nego kozu. Ne, to ti muzi. Joj, Tito, joj, ja sam imala i koze i jarčeve tamo. Kuku, mene, šta sam ja doživio? U mom selu Zeoka imala sam sve to, ali prošlo to više. Lazi malo ove pijene ove malo, a? Nećeš. To ti. Aj. To ću tvoje sestri da ovdje lepo... Lepo išliš. Da je pina. E, svaka ti čast, nema tu. A umeš ti ih samo kad hoćeš. Ma uvek hoću. Neću više da te kudim, tako da vidim da je to dobro od oka. Pa kako nije dobro, šta ti... Ba ja, slušaj, ja kad napravim nešto... Ti se potrudiš. Ja se potrudim. Da. I uvek sam bio u tom fazonu. E sad ćemo samo taj ručak da vidimo, jer mi voditeljka mi je ogladnela. Nisam zbog mene, nego to. Zbog nje. Malo bre. Znaš koliko ću da budem financijski u minusu, bre? Ostavi se ručka. Samo gledaš pare. Otvori se jednom u životu. Čekaj, šta se dešava ovdje? Kako ovo svađa? Pa kuvamo kapućino njene sestre. Jeste. A ona insistira kao... Ti si gladna. Jeste, što jeste. Da bi bilo dobro, supica, papričenje, pa... Ne drži. Tako da bi to moglo, šta je za njega to 100 evra? Ma šta je? To je sitnica za njega. Ja ću vama u lončinu da stavim pasuljčine i suvi rebara i kiseli kupu salatu. Pusti rebarca i ovo, nego ja da pitam što se dešava, što se svađate, li će biti braka, neće biti braka? Slušaj, izgleda da ništa od toga neće. Ali, zašto? Punem ti se. Ona je skupa riba za mene. Da ti kažem pošteno. A koliko sam ga nahvalila sada? Ero. Možeš ti mene da hvališ milion godina. Da ti što je dobro, ti moraš da platiš. Ma nemoj. Jeste. Jel si rekao meni malo pre tamo da ćeš da uložiš u dobru žensku? Ja ti dovedem dobru žensku, ti se svađaš s njom. Ne da. Ne svađam. U životu. Mi samo glasno pričamo, zato što smo pevači jedno i drugo. Mi se tako dogovaramo, znaš. Halo bre, devojko. Vi pevate jedno na drugo. A mi pevamo, po neki put i vrištimo. Skačemo jedno na drugo ako treba, samo da uzmemo neku lovu. Prema tome, da ti kažem. Ona je skupa riba za mene. Ja ne mogu to financijski... Samo da ne bi dao pare. Pazi, financijski ja to ne mogu izdržiti. Čekaj, pa kad si pisao pismo Deda Mrazu, što nisi razmišljao... Pa htio sam da ne zajebem. To da ne zajebem ja Deda Mraza. E, sad sam ja tebe. Ma nemoj. On kao deli paketiće ova u mene, a mene vamo duvali neku bataljugu. Eve mu ga. Koja bre bataljuga? Ne, ne, ne. Pazi, ja sam mislio... A kad je video, komu dolazi, Ero, a pogledaj, ovo sve košta, vidi, ovo košta, ovo košta, sve to košta. A on nudi jedno kapućino. I nudi pasuljčinu sa rebarca. Pa ja želim da je sačuvam dobro... Ti misliš da ova žena jede pasulj prvo? Pa ja želim da je sačuvam, pasulj je zdrava rana seljačka. Shvatite jedno to. Pa dobro, jeste, ali možda da ne jede pasulj, možeš da hraniš lososom. Šta? Čine? Da ih hraniš, da ih daješ mu cerebu. Morske plodove. Morske plodove i tako da. Ne plodove tora, nego plodove mora. Plodove mora. Tako je. Nismo rekli, dobre su i koze, ali nije sad to. Pazi, gledaj, da je navađam na luksus.
Ne pada mi na pamet. Pa nema da namađaš, evo, ja sam je navikla ne već. Ne pada da ti kažem. Tebi kao pravodađi, od srca hvala. Ali ti, ti si meni mazao oči malo pre tamo. Sve ćeš da daš, da učiniš, da se ožaniš, da se dobar je ona priči, dobar je. Sve si, zašto ne primeniš to? Dovedem ti dobru žensku, ti jo ništa. Skupa ženo, šta je? Tebi si normalno ti. Možda će se neka prijaviti kad vidi ovu emisiju. Sad ti pitam, šta ja sada radim? Šta je sada da radim? Slušaj, ja ću tebi kao pravodađi da pomognem. Jel, kako? Da ti pomognem. Imam ja tu moji dobri drugara i dobri komšija koji su puni kao brod. Švabe. Jedan je penzioner, a to mi zvuči loš. Gledaj, slušaj, jedan je penzioner, ali je tvrd na kinti, brate, prećeš isti je, da... Isti ko ti. Isti ko je. Pa nije baš meni... isti, malo gori od mene, malo gori me. Ali jednog imam koji je ekstra majstor. El galantan. Slušaj, vodoinstalater. Kakva je kuća? Kuća na tri sprata, čovek. Ali ti to zgovara? Kuća na tri sprata, da ti kažem, kuća... sam sa majkom živi. Dobro. I da ti kažem, to je prilika za nju, brate. Ali, pazi, nemoj da ispadne posto da kažem da sam ja tu nešto učinio, da sam ja nju uvalio njemu. Da mi... Pa vera, kaži da mu vera. Samo sekund, Ero, da te pitam jednu prostu stvar. Ti od ovoga odustaješ? Definitivno. Ma nema, kako? Kupa riba za mene, neću! Ma znala sam! I sve što sam stekao da mi sjebe neko! Jesi normalna devojka? I ti meni kažeš da je on hteo da se uozbilji. Da. Ma kakvi era se uozbilji, nikad u životu. Ja sam mu verovala. Verovala. Ja mu ne verujem. Pa, verovali, ne verovali. Ovo je za mene preskupa ribetina. Znači, ne... Ona troši pare, ona može potroši Evropu da sjebe. Pa ne možeš da odneseš sve u... Moraš da potrošiš malo i na fine stvari. Pa potrošio sam sad za moj rođendan, ženo, koji ti je džavo, bre? Na Zlatiboru, jedan dan. Pa jedan, potrošio sam za jedan dan, što bi neki... A ostavio devojku tamo sa nekim frajerom da završi posao. Šta me zanimam? Ja sam savremen čovek. Nisi ljubav. Dobro, savremen čovek će obezbediti meni mladoženju. Mi smo naši samo jaši, ko pre zaspi, taj će da preživi. Dobro, savremeni čovek će obezbediti meni mladoženju za nju. Hoću života mi, hoću života mi, mog komšija. Ja sam očekivala da ću ja uspeti da te oženim. Svake godine pokušavaju, pa nema mogućnosti. Stipsa, nema mogućnosti. Sve stisko, stisko. Ne morate da mi pravite takav marketing da sam stipsa, neće me ni jedna pogledati. Ja šta. Ovo kad vidi sve ovako raskoš, ima da mu se nakače ovde za novu godinu 50 žena. Ko će se naljubiti? Eto vidiš, ima da li možeš čestita samo. Da li hoće li tvoja da zašećerimo? Neka, onda šećerimo. Može kad si već to sve. Pa sve je komplet. Samo nemoj biber. Nije biber. Nije biber. Cuker. Cuker, žuti cuker. E tako. A ona, tvoja sestra nek promeša malo. Ja sam samo sipao. Kapućino. Nemoj da mi neka promeša kapućino. Pričaš. Neka promeša kapućino. Neka promeša sestra kapućino. Tako je. Sestro, evo, mešaj dok je ovi. Idi u E, pa Maro moja, evo, da vidimo taj tvoj čuveni kapućino mojoj taj sestri. Taj kapućino, evo draga moja. Šta tvoj, ona bude sad rekla i kako i bude? Prijatelji. Ti ćeš se tako oženiti. Ali mogu ti reći jednu stvar. Hvala. Mogu ti reći jednu stvar, da sam se ja potrudio, promešaj malo kapućino, da sam se ja više potrudio. Stavio, mešaj potrudio. Pa mešaj. Slušaj, ja pričam. Izgleda da ove godine ja pričam, nije mešao. Halo bre, ja pričam. Nisi mešao. Ja sam gazdan kući, ja pričam. Ovaj, mešaj na razumijem. Zlatiboru. Imamo mi mnogo dobra imena, Višnja, Dunja, Kupila, Malina. Ja sam se više potrudio nego tvoja rođena sestra. Aha. Ja nisam ni htjela, ja ona kažem, zna moju kafu. Ajde, kaže, rekla, ajde da skuvamo zajedno tvoj... A? A? Pa bravo, imam kapućino. On što uhvati u ruke, to je imam aparat, sebro cveta. Imam aparat, hvala Bogu, godinama služi. Ko je god popio espresso i kapućino i produžen espresso... Sve će vam korak mi život.
Svi su hvalili. I tako da i tebi sam skuvao kafu, da ne misliš da ti je sestra skuvala. Ne, nisam ja ni htjela. Ja kako moja sestra kuvala? Ti, pa, dobro. Ti si rešao da se smiriš, pisao si Deda Mrazu, e sad da vidimo, ja počinjemo od kafe, pa posle ćemo da vidimo sve ostalo. Kako si sposoban za sve ostalo? Popi jadna malo tu kafu, oladi. Kad se ti tako hvališ, evo, kapućino je uspeo. Da ti kažem, ja se ne hvalim, ali to je živa istina. Znaš li ti dok... Moj dobri narod zna ko sam, šta sam i kakav sam. Ne moraš ti sad tu... Ero, znaš li ti kako treba zadovoljiti ženu do kreveta? Znači, prvo ide kapućino, pa onda ide dobar ručak, pa onda vidi, pokažeš je sve šta imaš. Pa žene vole briljant. Pa je daš malo para da se dotera, pa tek posle krevet. Pa dijamante. Ti bi odmah Zlatibor. Da. Sve to tebe postepeno. Pa šta ću sad... Jesam ti obećao da ću da vam skuvam pasulja, lončinu. Ma ne, šta će mi pasulja? Imam kiseli kupus, ja sam ostavio. Imam i ja, volimo mi morske plodove, volimo toplu klimu. Mislim, volimo mi i nešto iz tora, nije problem, ali... Samo do 30 stepeni. E, jest. E, tako. Toplu klimu i plodove mora. Jest. Tako da, Zlatibor, bila sam sad na Zlatiboru. Ja sam znao i znam da je tvoja sestra skuplja riba. A nisam znao za tebe, brate. A što ona ne ume da uživa u životu, jeli? Pa čekaj, što ja ne znam. Pa zna i ona šta hoće u životu. Pa Bože, od uvek sam znala šta hoće. Uvek je znala. Samo što neke stvari se ne ostvaruju. Šta ti misliš, Ero, ovako? Neke se ostvaruju, neke se ne ostvaruju. Jel ti ovako, gde su tebi ti devizni? Šta si ti tako pričao, nešto imaš tema? Gungulu, čitavu po Meljaku, po Vraniću. Po Leskovcu. Po Leskovcu. Silne neke bogataše ovde. Gde su ti sad tu? Što nisi dole ovde lepo? Slušaj, da ti kažem. Neću ja tek tako lako da ofiram. Ko su ti ljudi? To su sve moji prijatelji, moji drugari, čoveče. Pa šta ima da ofiraš? Ako su slobodni ljudi. Slobodni su ljudi. Ako su za upoznavanje. Pazi, slobodni, čestiti ljudi. Dobri domaći. Era, kad kaže, znači da je to garant. Dobri domaćini. Da ti kažem, ja sam tebi lepo rekao, sve je to okej. Ali ja i ti, napravili bi grešku. Totalno i ti i ja. Misliš? Gledaj, da se razočaramo u svu našu prošlost. Ne bi, da ti kažem. Sačekaj bre, da juriš kao ždrebe ispred rude, čoveče. O, Bože, ko se to priča? Vladi malo. Šta je? Izlaz napolje. Izlaz napolje! Što? A to si neko i tamo radio. Čekaj da probam i ovaj afrodizijak, da vidim da će da deluje na mene kao što deluje na Eru. Ma kako da ne? Pije mala noćas iz moje čaše. Onaj ko je zdrav, on može izistiti. Može, tako. Rakija može. Jel ovaj čuveni svetski, srpski brend? Jeste, to je. Ovo je zdrav, nema korone, nema bolesti. To je sok od srpske dunje. Zdravlje. I ti koja zvoje se, ti voliš da nasnožiš usne makar na moju čašu gde sam ja pio. Ne, ja sam koji si ti, djavo. Pa nije, pazi, aj što ti je sestra, djavo. Ja svoju, dobro, ja svoju sestru poštujem i ja se ne mešam. Pa i ja poštujem tvoju sestru. Da i tebe sam poštovao ceo život. Naravno, ne. Ja sam ti nekad ružnu reč rekao, kao čovek. Znamo mi, Jero, da si ti showman i da puno toga što kažeš u šali, da to nije istinito, već da bi se napravila bolja i prijatnija atmosfera, da budemo zanimljivi u društvu i tako. A sad, kako ko shvati, a u principu ljudi pročitaj. Ti znaš mene odlično, tolike godine. Mene u principu ljudi znaju gde ja dođem, da je tu atmosfera na najvećem nivou. I gde moja Mara dođe, tu trava ne... Mislim... Ali pogotovo nas dvoje. Gde moja štikla, što kaže... Gazi, tu trava ne niče, jel da? Naravno, i vas dvoje. Da, jeste, Boga mi. Kunem ti se. Dobro, Ero, znači... Boga mi, Ero, možeš da se ženiš. Odmah. Što se tiče kapućina, a što se tiče Dunje ili već kako se zove... Zamisli kad bi se ja i on spojili, kako bi vodili program onaj selo po selo, ono na... Nije po selo, nego prelo u našem sokaku. Prelo u našem sokaku. Ajde te naučim, aj babako. Prelo u našem sokaku. Aj, 3, 4. Prelo... Pa sad sam rekla. Ali zajedno u duetu da kažemo budalo jedna. Izvini, molim te. Po uci reš da te ne bi spale na očare. Please. Nemoj na očare, dao sam 30... Ja sam ti podigla. Da, ti si mi podigla i donla. Idemo, 3, 4. Prelo u našem sokaku. Moja sestra svim poznatim pevačima je vodila program. I još to bolje radi od mene. Znači, biraj. Može u trio,
Znači, možemo da... Čas ona, čas ona, čas ona. Što se posla tiče? Šta možemo u trojku? Pa ti samo misliš na seks, bre. Što se posla tiče? Samo seks, pa seks. Pa nisam rekao seks, rekao sam samo trojka, jebote. Pa samo toliko. Samo toliko. Dobro, nisi rekao četvorka. Pa daleko bilo, ne taj kvartet nikako. Slušaj, ovako, tu emisiju, nas troje, to bi bio show. Show bi bio. A ko je? Vas dve i ja? Da, ne, da, ti tenke i vodi. Izvini, molim, ja moju Irenicu volim. Ne mora, kakim, ništa, ne mora ništa da se plaća, doćemo ovako iz ljubavi. Ne, ne, ne. Happy televizija, to je kuća domaćinska. Svaka čast. Svi, pratimo mnogo svi ljudi koji rade i koji su zaposleni i koji nisu zaposleni, koji su saradnici, sve pošteno plaćeno do zadnjeg dinara. O tome nećemo da pričamo. Pa znači, dobro. Happy televizija, dobro. Kuća domaćinska. Pa nema uspeha u poslu ako se ne radi kako treba. Ali gledaj jednu stvar, sve to lepo. Narod ali ne možemo da prevarimo. Ne bi moju Irenu, ne postoji žena koja može da je zameni kad je u pitanju voditeljstvo. Ma da napravimo jednu eksperimentalnu ovako, jednu sam. Ma dobra bre, i ona bi dobro bila. Što je snimala ono... Stopiranje. Svaka promjena bi bila. Ona, Tara. Tara bre, lepa, mlada devojka. Zlatibore, pitaj Taru da li pamti ljubav Taru. Dobra, napravila je stvarno nešto novo što nije bilo na televiziji. Što bi rekao pokojni Bora Drljača, dobra mala, dobra Ljulja. I lepa, i dobra, i pametna devojka, i druželjubiva, i nema tu prepotentnost koje mnoge imaju kad dođu do te slave na televiziji. Jeste ona, a, takva i moja sjajna, sjajna znači, novinarka. I treba biti čovjek iz naroda prilagodljiv, ali zna se do koje mere. A dobro. Možda ćemo mi već biti tada popularni i neko će nas zapaziti pa će nas angažovati. Evo da, to je to. Ja mogu samo da vam učinim... I poslije će Era da medijski, se hvali kako je nam medijski, je pomogao. Pa što da se ne hvali? Ero, ajde, ako nema vez. Ako vi postanete velike zvezde, ovaj, nego, slušaj. Častit ću te sa jednom sa tangicama. Ja sam spasila. Može. Da nema, ne znam. Hoću da nazovem ja ovo mog komšiju Švabu. Švaba, a one što si mi pričao? Što sam ti pričao? A taj one devizni, ono. Devizni, punje kao vrot. Kuća pored puta, tri sprata, ono. Pazi. Da ne radiš ništa u životu, samo da izdajete, da prenoćiš te tu ljudima u zakup i da živiš ko kraljica. A on... I letujemo po svijetu. On ima svoje deonice. Na put oko sve. Sve zavisi kakav je on. Ovaj. Ako je on neka stipsa kao ti, nije. Onda dođa vola. Sa ti mene, ja. Nemoj, pazi, Ero. Moraš, ako si ozbiljan, moraš pravog druga, a ne... Moj dobri komšija i dobar prijatelj i drug i sve. Čekaj da uključam moj telefon kako beše. Zaključio sam od mog Andrije sve mi tuđe. Alo? Alo? O, gdje si komšija? Šta ima? Jesi kući? Aha. Ništa. Šta, samo da Kevi doneseš nešto iz prodavnice. Ej! Ajde to donesi Kevi iz prodavnice i dođi kod mene u motel hitno. Imam veliko iznenađenje za tebe. Pa reći ću, pa u stvari vidjet ću. Deda Mraz ispunjava želje. Deda Mraz ispunjava želje. Čuješ ovaj cvrkut? Ove senice, one ptičice male. Znaš? Skoro. Ajde dođi. Dva iznenađenja. Za sada jedno iznenađenje. Pa... Aha, dva. Ne. Ne preteruj, bre. Jedno iznenađenje, ali vredno. Jedno, ali vredno. Ej, ajde, evo, pijem kafu. Ajde, čekam te. Dolazi. Vidjet ću, oduševit ćeš se. Ima da mi budeš zahvalan ceo život. Da li si normalan? Pa ti znaš da te tvoj komšija, ti znaš da te tvoj komšija voli od početka. Pokojni Pera tvoj, pa baba ovdje. Svi ste radili kod mene, sve to. Molim te. A ti si to zaslužio i više od toga nego što ću da učinim nešto za tebe. A ti ćeš da se oduševiš. Ti si... Kome Era provodadžija bude, ta je... Čuti bre, čujete sve, ulazu, slušaju sve. Ništa, ajde čekamo te, ajde, čao. Ajde. Ero, znači, ako mi uvališ nešto, nešto od 100 godina... Glede, šta, kakav 100 godina? Ma bre... 60. 50, koliko? Ma bre, tu čovjek... Održano, a? Pa,
Voli on Zlatibor i to sve ostalo. Ma bre, voli sve, bre, ko majmun pre. Pa čekaj, bre, ako je bio u Nemačkoj, ako pričaš da ima tolke pare, šta je za njega Zlatibor, čovječ put oko sveta majmun. Kako, bre, šta ti je, bre? Šta je to? Ma bre, čovječ... A ne moramo baš ceo svet, onako malo nešto. Ma, kakav ceo svet? Manje mi. Eh, drugarice moja. Je li bila dobra kafica? A, kafica je bila prva liga, ja vas ostavljam. Pa se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala vam, što primite. Najbolje je bilo. Sve ti najbolje želim. Ajde, ovaj... Ne sumnjam u tebe. Tako je. Baš je bila lafica prava. Pa kad je ona, ona uvek takva bila? Ko ne bi ovakvu sestru požele da ima? Ajde. Uvek je bila lafica. Lafica. I... Ali ceo život je pratila u stopu. Ima da je ovo što je ona ostavila. I sad vidi da piješ sa te strane gdje je ona pila, jel? A što da ne pijem? A do, primio si pa ko ne bi sa njeni usana popio dve kapi ove... Ero, pa ti se meni udaraš, soka. Pa udaraš i sestri, pa kako pa to sad? Pa i ono, imam ženu i svastiku, obe rade gimnastiku, služio sam stari kadar artiljerija. Pa kako, pa je to lepo, ha? Nije lepo. Rekao si da nećeš trojku, sad ćeš u dvojku. Dosta više. Aj, neću da se uozbiljiš. Rekao si da mrazo da ćeš se uozbiljiš. A pusti me djeda mraza, to poliram svetski prepustim. I tako ti, Maro, ja kažem, eto ti i tvoj djeda mraz. Imaš ti mnogo velike želja. Ne može te. Dobro, komšije, šta je to tako važno? O, da mraz. Pa gdje si, komšija? Kako si? Dobro te našao. Šta radiš? Jesi dobro? Ja sam. Ej, da te upoznam sa Marom. Ja sam dobro. To je moj prvi i najbolji komšija ovaj, tu preko puta. Aj, sedi. To je taj što, što si ga ishvalio. Ne. Prvo s ove strane. 100 puta si bio ovdje i nisi naučio kako. Nemoj da ga zbunjuješ treba sada. Da, aj, pa on kad je vidio tebe, on se sam zbunio. Pa ti šta još, još povišen to ne. Dobro sam, nego ne mogu da verujem da u vašim godinama još verujete da deda mraza. Pomeni se ovo malo. Bitno je da veruješ u nešto. Sad znamo mi to da ne može era se promeni, ali nema veze. Ne? On je dobar i ovakav kakav je. Što bi se menjao? Ovo je dobar domaćin i vredan čovjek. Slušaj, dragi. Ja sam u velikoj frci, pripremam ovaj, i za Božić i za Srpsku novu godinu. Ostavljam te sa mojom koleginicom malo da popričate. Ti bežiš odmah, imam mnogo poslova. I vidiš ti to, ja dođem zbog Ere i on meni kaže imam prijatelja. Vidiš ti to, šta ja je? Ja imam poverenja u mog komšiju. Da tebe ostavljam. Znam da ne može ništa loše da ti se desi. Jel? Kunem ti se. Ero, ja verujem na tvoju časnu pionirsku reč. Odneh ja i ovu moju kafu to i ovo sve. To mogu da te uverim da ti ne može ništa loše da a ti... Je mogu ja da provjerim mjesto? Sednem na Erino, ako nije problem. Može, može. Hvala. Dobro, Maro, kaži mi, koje je to iznenađenje? Između Deda Mraza i Ere i tebe. A Ere izmišlja to. Pa ja sam to iznenađenje. Znači, aha. On to ovaj, imao neke želje, znaš, 100 nekih želja, nijedna da mu se ostvari. Zato što on nije ozbiljan, on ne misli ozbiljno. On samo pomisli i misli da to tako može se ostvari. Ma što se tiče toga, on je baš neozbiljan. Što se tiče žena, pa kako? Ma nije, čini ti se. Ja ga znam jedno 30 godina tako neozbiljno, pa valjda će se promeniti. Ja ga znam i duže, pa zato nema tu promjene nema više. Promjene, nema korekcije, nema ništa. Znači. Nema dobro, tu ništa. Ali ima on tu nešto, onako, što on ima tu pozitivnu energiju, što on tako stalno se to, da. Ponaša kao da ima 20 godina. Veliki je radnik i ima tu volju, ima tu energiju za život, to da. Nego pusti Deda Mraza, nego da vidimo mi. Era mi i ja dođem koleginica. Ovde. Da pevaš. Šta? Era mi reče da si koleginica njegova da pevaš. Jest. Pevamo ja Era često. Pa da gledamo od čega živo, ne ovo. Nego ja sam živio 40 godina u Nemačkoj, pa... Snašao si se lepo tamo, jel da? Bilo mi je, da. Dok je otac preminuo, onda sam se vratio tu radi majka mi je. Starija ovo ono. Sama pa da. Ne. Pa nije, pa dosta sama ovo ono. Međutim, sad sam sredio to. Tako da bi mogli da nemoj i na tezge, na sve, pa jel? I da se upoznamo znači, i sve. Znači ti to voliš, pa voliš život, volim, voliš sve. Znam, volim život, držao sam kafane isto i ja u Nemačkoj jedno vrijeme dok sam bio. O, pa ti onda kafići, znaš sve kako se to sa estradnim i sa muzikom. Barem tipa ruštine je bilo i ima ih, pa sam trošio, voleo sam da...
Volao sam znači, da živim. Bitno je da nisi kao Era Stipsa. Znači, ne, ti pa, kad ja. Imaš, ti trošiš, pa, nema tu. Pare su tu da se trošu. Pa, pa naravno, a ne da se drže u Era ima dve zmije u džepu, jednu u levom, jednu u desnom. Jel? Može prst u oko, ali pare nikako. A viš kako obećava sve, a sve voli, sve obećava, a kad treba nešto konkretno, on... To, broću, on kao komšija hoće da učini sve, ali... Pare je tu malo težak na tom, ali to je okej. Okay. Kad tamo... znaš kako neko reaguje, onda je to u redu. Navikli smo, znači. Ne bi imao to da nije takav. Pa dobro, možda je to u neku ruku pametno, sve pametno ulagao, ali dobro, ima ko će da mu potroši, vidim, ima tu i unuka i tako pa to. Pa dobro, ima njegova poznata pesma. Znaš kako kažu, dve generacije stiču, a treća mora da to... Pa dobro, i naviklo da ima, radi, tako. Ima to. Ima i toga. A samo ti kažem, znači ti tamo si u Nemačkoj, ono, baš ono i diskoteke naše i klubove i kafane i sve to. Da, uglavnom, ja sam držao, to je kafić preko puta znanatske škole, sa tim sam počeo, onda posle toga kafanu i onda malo s muzikom, ovo ono, vikendom i tako to. Bez ne naše muzike, i, folklora, to njima ne treba. Ne treba i pretrpavati sa tim, ali očeve, znaš, nema kafana koji radi s muzikom. I onda kad ja znam te kafane koje imaju te mogućnosti, onda kad se ubaciš, onda može na bum da se uze. Zemite, petak do grada, i subota, pa, kako normalno. Bi to došlo do izražaja. Pa ove naše pesme, a oni puni ovako love. Dobro, nisu puni, ali oče se pokazuje, znaš. To samo treba iskoristiti. Naš narod ma se kako da se pokaže. Pa nostalgija ka vuče pa nostalgija. Godinama su tu, dođu još, jedno, dva put godišnje. Ako je dobra dvojka, znači? Ove moderne i to, znaš, ono više ne prolazi. To su više radnički narod koji voli našu pravu pesmu i tako da ga, to. Da ga dirne tačno pa, normalno, u srce normalno, i u normalno. Dušu. Ove, pa jeste, to baš ovako smo... A ne ono, brusate stezme kao mater i to, mislim, to jedna pesma, dva refrena. Ali ovo, dvojka dobra ide uvijek. Uvek, da. Dobri, imaju ovi noviteti, a to već ima po diskotekama. U trećoj generaciji, to u diskotekama, to nešto drugo. Za omladinu ovako. Da. Oni kad dođu onda i znajmo velike diskoteke, onda to ide. Ali ovo, da ide para, to je normalno radnički narod. I ti si ovako sad rešio da slobodan si ovako? Da, ja sam takozvani bijeli udovac, srećno razveden. Srećno razveden. Deca su mi velika i tako to. Sad si rešio sve probleme i sad si rešio da se uozbiljiš i kao Era ili stvarno se uozbiljiš? Ne, ja volim sve ko majmun, volim život. Mislim što bi lagao gluposti, mislim to je to. Pa dobro, prošao si sveta, prošao ali, si... Ali znaš kako volim da prošim i nema tu. Ja ako mora da se negdje stežem za nešto, zašto onda da živim? Pa što bi se stežio, ako znaš da radiš i da stekneš, što ne bi potrošio? Pa kako, pare mora se okreću. Da. Ne preterano pa da posle ono nemaš ništa, pa da, nego tačno se zna koliko... Pa dobro, ja sam umeo i da se probudim ujutru pa da nemam za bratvrst, mislim ono, dođe neka... Ali opet si vredan neka, i opet pa, kako, svestan da možeš to da zaradiš, opet ponovim tako. Pa tako i treba. Dođu naši pevači, ono, znači onda se istreseš, ono, šta, mislim, 40 godina u Nemačkoj, dođeš ovdje na 3 nedelje, i onda kad oni dođu, onda te to uhvati, ono malo i onda izuje te možda malo alkohol, malo mladost, pa, malo ludost. Malo... Zamisli tamo radi pa se stisne tamo, pa dođe ovdje pa ovdje i isto se stisne, pa dosta ma, više, bre, daj malo ja oduška, živjet, daj malo života, tako je. Pa, i sin mi isto, muzičar i on peva. Jel? Da, lepo znači, peva. Znači, uvijek je se vrtelo sve oko te... muzike. Pa verovatno je to dobio od majke i od mene, a mi smo volili da idemo po kafanama, da se imamo pa tu muziku. Zašto mislim, da ono, sve što ja ne znam da pevam, ne umem da igram, ali volim to. Voliš da učestvuješ, tako je. A on, folklor i sve to. Zna ga Era baš, dobro dete, nije što je moje, nego baš ok. Pa li? Kažem ti, mislim, onako... Jesi ovako putovao, jesi... Evropu čitavu, da. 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 Jeste. I ja sam s ovim mojim poslom, mislim, mogla da proputujem gde sve, ne. Ali na kraju bilo mi malo dete pa sam morala da odbijem Australiju i Ameriku. I poslije kad je on porastao, nisam mogla da se odvojim toliko vremena. Tamo ne možda odeš na dan, šta dva, nego... Šta imaš, muško ili žensko? Sina, da. Pa baš mi je drago. I onda meni je žao bilo što nisam i to vidjela, ali
Možda ću, ne znam, videti, proputovati, jer meni je san samo da putujem. Što više putuješ, to si bogatiji u životu. Pa dobro, što više upoznaš i narode i svačega i otvaraš vid i drugačije imaš. Čovjek uvek raste sa svojim, kako bi ti rekao, lestvicama u životu. Ja, recimo, pre 30 godina bio sam Balkanac, onaj utupljen i ovo. Ali Evropa čini svoje, onako, kad vidiš i otvoriti se vid i drugačije i tolerantnije. Kako se tamo živi, kako se ponaša prema ženama i... Tako je, da, da, da. Moraš malo budeš tolerantniji, a ne ono... Pa, kažem ti, kad sam bio mlad, onda sam baš bio zatucan, ono, Balkanac, Srbin, ono. Međutim, ono, godine činu svoje i otvara ti se pogled i drugačije. Tamo ne pomaže ništa. Udariš ženu, oni te odmah liferaju za Srbiju. Ma, nije samo to, nego, recimo, muž i žena živu u stanu i sad dođe do neke svađe. I komšija ti nazove policiju i oni kažu, nema me, zašto ti? Ti kao pojedinac izlaziš napolje, a ona sa decom... Ona je teža da nađe, a ti snaž, možda ti ideš kod kolege ili kod bilo koga. To bi trebalo ovdje zakon taj da se i ovdje uvede. I da vidiš kako je to kad te on iz rođene kuće izbaci, onda si drugačije malo nego ti sad. Onda razmisliš da li treba budeš Balkanac, onaj sirovi, ono, da biješ ženu, da povisuješ ton i tako to. Znači, što je to dobro. Ja sam se samo žene bojao i Boga i nikoga više. Znači, tamo je žena zaštićena kao beli medved, znači. Da, da, da. U nekim stvarima previše... Recimo, tu je i taj zakon je malo i zajeban zato što je žena previše zaštićena i ona ako je muž dosadi, ona mu namesti igranku i gotovo, razumiješ? I ona... Požali se komšinici, ovo ono, počeo da viče kada on nije tu, da kuka, ovo ono, i ova komšinica kao čula, tukom, ono, nema veze, brate, ima tih stvari. Što je to dobro. Veruju više ženama nego muškarcima, normalno. Pa dobro, nežniji je ovaj... Mislim, to je okej. Normalno da, ovaj, vi ste jači. Da je žena zaštićena, pa normalno. Ja ipak smatram da svakog uspješnog muškarca stoji još uspješnija žena. Ona ga formira. Ona ga formira, samo ako... Upućuju to, da. Tako je, ako su tolerantni, ako shvataju šta je život, a ne samo da ono... Pa nije, da ti nešto kažem, sve je jedan krug zatvoren i razumeš da počneš od leva ili od desna, sve to ima svoje zašto, ali ja mislim da je tolerancija najbitnija stvar u braku. Najbitnija stvar i da nema nekog besa, jer u besu svašta uradiš u životu, onda bitno se kaješ. Da nema laži i da jedno drugo, otvorno kaže, ja recimo kad bi me žena zvala i rekla desi, rekam u crkvi sam, ona kaže, joj, izvini, neću smetati, ne bre, kakav crkva, u kafani sam. Glupo je kad mora nekog da lažeš, kad ne možeš da kažeš iskreno desi, ona kaže, okej, samo nemoj da, znaš, da preteraš i javi se kad završiš i to. Mogu da vas pohvalim, da ste mnogo lepe žena i da mi odgovarate ovako na prvi pogled i po vašem ponašanju i tako. Da, pa vidim i ja ovako da ste prošli mnogo što ste u životu i da ste ovako, da kažem, svjetski ja naš. Tako da mnogo sličnih interesa imamo i zajedničkih nekih ovako... Volimo putovanje, volimo život i to mi se isto sviđa što imaš i ti dete isto koje ja, mislim, odraslu decu i tako to. Jeste, jeste. Pa, mogli bi da odemo negdje na drugo mjesto i to da popijemo kafu, pa da se dogovorimo za drugi put ako ti odgovara da se vidimo, da se nađemo. A šta ako se naš drugera naljuti? Pa dobro, neće. Onda se naljuti, on je mene izvao, verovatno. Aha, on je tebi lepo pripremio priču ovu. Pa nije me pripremio, nisam ni znao ja za ovo. Nisam ni znao, stvarno nisam znao. To je on poželeo Deda Mraza, a onda ispunio tebi želju, jeli? Pa dobro, da li je želje, da li nije, ja sam prestao da verujem u Deda Mraza, ali verujem u pozitivne slučajnosti. U neke lepe stvari, jeste. Da. Nikad niko nije za džabe na nekom mestu ili... Nije to, kažem, slučajnost. Pa ništa. Mogli bi da promijenim lokal i da se malo bolje poznamo. Važi. Pa dobro, ajmo. Idemo. Yeah.
O Eri. Era je moj drugar godinama, znači legenda, čovjek koji ima ime toliko godina na estradi, tako da šta reći osim da sve najbolje o njemu, mada ima on tu svojih negativnosti i pozitivnosti, ali šta ćemo, takav je, voli žene, voli život, voli da radi. Sve to podržavam, a kad će, ako neće sad. Pa prvo me si me iznenadila kad si rekla da Deda Mraz poslao kao poruku Deda Mrazu pismo, ono ovo. Međutim, ja prvo nisam mogla da verujem da će on da se ozbilje, da kao hoće da upozna neku, da se on ka... Međutim, znam ja da to neće Erajde, to ne može i ne trnja se menja. On je takav i tako će mogu da ga pamtimo. Ali posle me upoznao sa njegovim komšijom, pa smo se možda našli tu nekih zajedničkih stavova gdje volimo slične stvari. Pa za sad tek smo se upoznali, pa ne znam, ne mogu ništa unapred da kažem, jer i ne znam Dragana, tako da vidjet ćemo. Tek smo se upoznali. Obavestit ćemo vas ponovo da snimate, ako uspe ljubav. Došla sam u motel kod Ere i lepo smo proveli dan. Malo smo se sporečkivali, ovako pričali. Nikako ja i on stalno imamo neke začkoljice i nikako se ne slažemo u nekim stvarima, a u stvari se slažemo. Ere je velika švalerčina i on ne može nikada da se zaustavi. On će stalno biti taj Don Juan kao ono, kao vodi devojke tamo, ovamo. Neka ga, neko ostane takav. Ja to ne mogu da podnesem. Ja sam volim da sam ja u centru pažnje, sam ja prva ta dama nečija, a ne da on pored meni ima još 5-6. Ali takav je. I onda smo došla moja sestra i onda je ona poželjela da jedan kapućino. I on kaže, skuvaj ti da vidim da vidim da li možeš da se udaš. Pa je ona moju kafu zna, ali zato sam ja njega naterala da on skuva kapućino i položio je stvarno ko moje sestre. Nema to. Šta se dotakne, on to ima sve. Mislim, što se tiče ovako, ne mislim da žene. I posle toga, pošto nisam poverila u priču Erinu, da sam on ozbiljio, da kao on hoće brak, hoće sa nekom ženom i tako to. Onda on meni preporučio njegovog druga da me upozna sa njegovim drugom Draganom, komšijom tu koji radi u Nemačkoj. Što meni nije ništa bilo problem, zašto da ne. Nikad se ne zna šta može da, kad koga možeš da upoznaš i da će izroditi se ljubavi iz te veze. Tako da sam upoznala i Dragana. Malo smo popričali. Imamo zajedničke stavove, imamo zajedničke ovako, volimo iste stvari. Pa možda nikad se ne zna, još ćemo se upoznavati. Nikad se ne zna kad će ispasti iz te veze nešto više ili će biti samo poznanstvo. Dan je protekao stvarno fenomenalno. Baš sam se prijatno iznenadio. Baš smo lepo proveli ovo vreme ovdje kod mene u motelu. Utisci, šta znam, Mara kao Mara, ekstra lik žena. Nemam ništa ružno da kažem za nju. Sve najbolje, sve to lepo, ali ona nije žena za mene. Nije žena za mene. Prvo što je skupa, drugo, šta meni sad treba tu? Ja Maru znam od početka njene karijere. Radili, sarađivali se. Bilo je tu malo nekih da kažem, ona mene nešto nagradi, ja nju nagradim, ali to je sve u vezi posla i tako dalje. Znači, o Mari sve najbolje, ali ja ne mogu da se, ovaj ostatak mog života, želim da nađem srodnu dušu koja će mene da mi produži vek još do 105, pa opet. Do 105, pa opet. Ali sam ja kao prijatelj, kao komšija, kao čovjek, to preporučio mom dobro komšiju Dragana. Mislim da je on čovjek za nju. Kad kažem za nju, ona voli pare,
Ona voli još da peva, on će da po Evropi da zakazuje tezge, ima da tezgare, ima da se ojade od para. Valjda će mi, ako ništa drugo, kupiti čokoladu neku na poklon. Ja i ne tražim da mi se revanširaju, ali znam, kad ga budem pozvao da mi odradi nešto oko grejanja, oko vode, valjda će odraditi bez para. Kazaće, hvala komšija, ipak si me usrećio, Mara je okej, žena, mi smo se smuvali i nastavit ćemo da živimo zajedno u braku i to je to. Šta da kažem drugo? Šta je ovo? Gde su ovi dvoje? Šta se ovo dogodilo? Znači, smuvali se, a? Ha, zna se. Mara je đavo. A i moj komšija, znači, trza da zagrize neće. To su ribe male, sačekat ću veće. Ero! Molim! Zdravo! Zdravo! Pa šta bi? Ništa nije. Deda Mraz je omano totalno. A da ti kaže prvo, Dađija. E, moja Era. Nije ona žena za mene. A zašto tako misliš? Nije ona žena za mene, skupa. Sad na ovoj krizi, na ovoj nemaštini, na ovom, ne dolazi uopšte. A baš sam očekivala da ću ja uspeti da te onako... Da me ukanališ. Pa ostatak mog života da mi ti upropastiš. Ne, htjela sam da te usrećim. Ti mene da usrećiš? Da. I dovela mi je. Našla sam ti ženu, mislim, žao mi je što je ti poznaješ, ali... Pa zato što je poznajem, okej. Ja sam odustao svega toga i prepustio mom dobrom komši. Dobro, usrećio si komšija, šta ćemo mi sa tobom? A šta ću sa vam? Ja idem dalje. Ja idem dalje. Ja ne mogu. Ja ne mogu. Ja tražim nešto samo novo. Izazovi. Ti u mene ne poznaješ dovoljno, čoveče. Teško je sa mnom izaći na kraj. Kad... Koliko mene žena juri u životu. Ja ne znam kuću od života svoga. Ali nemoj da brineš, nećeš ti izaći ovaj praznih ruku odavde. Znam. Ja imam od našeg sponzora za tebe jedan paket. I ja ti to sad poklanjam. Medelica, naravno. Hvala. Izvoli. Pošto nemaš treću u ljubavi, eto da se utešiš sa slatkišima. Draga moja. Znaš kako kažu, žene kad su u depresiji, oni jedu slatko. A misliš da je meni pao šećer, ha? Mislim da ti je pao šećer, ali eto, dobio si paket našeg sponzora i želim ti da uživaš u njemu kad već nisi uspeo da uživaš u Mari. Hvala, hvala našem sponzoru, hvala našoj Medelici, hvala i tebi. Eto. Ali nemoj da odustaneš tako lako. Doći će ona prava, nemoj da si tužan. Pa valjda će. Doći će. Ja verujem u ljubav. Ej, dobio si paket Medele, to ti je dovoljno za sreću. Hvala ti mnogo. Ništa. Ero, žao mi je što je tako ispalo, ali eto, dobio si lepu stvar. Ništa, ja se izvinjavam, moram da idem. Žurim, a tebi želim puno sreće. Barem sam spojila jedan par. I dosta njih da usrećiš. Mene nisi uspjela da usrećiš. Kako nisam, dobio si paket? Ne, Medelica je okej, po pitanju devojaka. Ćao, ljubim vas. Ćao. Odo. Eto, šta da vam kažem. Uspjeli smo da spojimo jedan par. Era nije otišao praznih ruku odavde. A ja svima vama želim da u nove godini, ukoliko niste, pronađete svoju pravu ljubav, sreću i da uvek budete zdravi i veseli. Toliko od provodadžije, prijetno.